proizvod razmišljanja o tome kako deca koriste nameštaj, kako koriste prostor u kome borave. Zbog toga što imam osjećaj da im često namećemo to, da je prostor projektovan na osnovu naših potreba, a ne na osnovu potreba dece koje bi koristila to. Prvo sam krenula tako što sam pravila istraživanja, odlazila sam u vrtiće, igraonice, ali i dalje nisam dobila informaciju kako to deca vide prostor. Pa sam shvatila da zapravo iskustvo deteta svi mi imamo zato što smo bili deca jednom. Pa sam krenula da razmišljam šta je meni bilo bitno dok sam bila dete, koje je to iskustvo meni značajno. I to su definitivno bila ta skloništa koje sam pravila, kućice. I onda sam krenula da pričam o tome sa svim drugim ljudima, mojim prijateljima, ljudima sa kojima sam radila intervjue i zapravo svi su se isto toga sećali. Ideja je bila da sve te tačke koje sam targetirala zapravo spojim u jednu stvar, gde mogu deca da crtaju, istražuju, menjaju. Ono što je bitno da mogu da menjaju mesto sedenja, to jest unutra i izvan kruga, što im pomaže u razvoju percepcije. Ono što je izazovno u radu sa decom jeste to što su deca najiskreniji i njima ne možeš da kažeš ovo je lepo i ovo je dobro. Oni će to sami odlučiti da li jeste ili nije. Prvi put danas na snimanju ja vidim kako deca koriste ovaj nameštaj i ono što je zanimljivo jeste da danas sam otkrila neke stvari na koje mi nisu padale na pamet kako će da koriste nešto. Cilj možda jeste da se napravi nameštaj koji bi deca koristila, ali motiv celog projekta jeste da se kreira iskustvo kod dece. Da je to nešto što će oni nositi sa sobom.